Posle ubedljive pobede protiv Slovena iz Rume, rukometašice Pirota pune samopouzdanja odlaze na gostovanje protiv Kučeva. U ovom susretu imaće i dodatni motiv da se revanširaju protivnicama za poraz u hali Kej prošle jeseni. Mislim da možemo da odigramo jednu dobru utakmicu osokoljeni ovom pobedom i mislim da bez obzira što nam se desio peh i sa Miljanom i sa Tamarom i u Beogradu smo igrali bez Miljana, imamo adekvatne rešenje i za tako nešto, pogotovo što one ne igraju na svom terenu nego igraju u Kostolcu, sad ne znamo zbog čega, da li zbog renoviranja hale ili zbog hladne hale, u principu mi se spremamo za njih, spremamo se da tamo napadnemo. Ja kažem, nadam se najboljem i ako Bog da, da donesemo dva boda. Pobedu u prošlom kolu skupo smo platili. Naime, povredile su se golman Tamara Abramović i pivot Miljana Đorđević. Tamara, ja ne verujem da će do kraja prvenstva ona moći. Malo je to nešto ozbiljnije, ima veći otok, doktori su čak i rekli da su ti ligamenti dosta oslabljeni. Što se Miljane tiče, najmanje dve nedelje, dobro. Moramo da računamo tu negde na približno mesec dana da bi mogla da se vrati, eto da kažemo, u potpunosti. Ja se nadam da će taj oporavak sad dobro da ide. Ona čak ni na posao ne ide, devojka leži kući, poštuje to što je lekar rekao. To ide nam u prilog, znate da posle Vrbasa imamo nedelju dana pauze, pa nam dolazi Petrovac, tako da ja mislim da će ona, eto, za te neke bitne susrete moći da se oporavi i da nam se pridruži. Susret 14. kola Super B lige Kučevo-Pirot igra se u Kostolcu u nedelju od 16 sati.